sutra ću ti ja napisati tačno otprilike kako ide ono za Dragana i da ga pozdravim. Aha. Tačno. Uđi, neće te jebat. Pa neće da počeš. Uj. Sad će novo da vidimo nešto. Crni. Čim ja kaže to malo, to je bol, ili bolesno je lopov, kaže. Majko moja. Lepo moj deda kaže, čim je to malo, to je bolesno ili lopov. Druže, šta je ovo? No, smijem se, izjavamo. Kaže, moj deda.